Pa mislim da je sednica bila za očekivanja, ovakav tok sednice, na to sam i mislio, da su svi želeli da se promovišu, da pokažu, da se to zapamti u sledećoj godini, da će biti tako da odborničke grupe ili neke partije da sebe promovišu i da dobiju normalno što više glasova. Valjda je to tako normalno i to valjda vjerojatno treba tako. Ali građani su ti koji će da procene da li je to tako ili nije tako. Zatim, mnogo je neistina, da ne kažem laži, ali ja ovo i kažem i laži, izrečeno. Zatim, neznanje u svemu tome, proizvoljnih priča, tako da smo danas se mogli naslušati svega i svačega, čuli smo i obrazloženja oko svega toga, znači, sve smo videli i čuli danas na ovoj sednici, bilo je najviše reklama. Mi mislimo da, ne samo ja, nego trebali bi da budemo svi srećni, što imamo tako javna preduzeća koje imaju dobit, da li je ona 800.000, da li je ona 16 miliona. Ja moram da ispravim ovde ovom prilikom kod javnog preduzeća Komunalac, gde imamo tamo rečeno 16 miliona dobit, pa 8 miliona dobit, pa sada 800.000. Ali niko ne kaže da je naloženo da se isplati radnicima u toku 2018. godine oko 8 miliona dinara, dodatnih sredstava, pošto imaju jako malu platu. To je taj socijalni deo. Znači, to niko nije spomenuo, nego samo se pitamo što nema sad dobit. Gde je ta dobit? Verovatno je ukradena, kažu. Tako kažu, verovatno je ukradena ili negde na drugo mesto smeštena. Što mislim da nije istina, treba biti realan, treba biti iskren i mislim da će biti sve onda u redu. Planu i za 2019. mislim da se oni ne razlikuju previše od svih ovih godina do sada. Normalno, planovi mogu da se ispune i mogu da se ne ispune. To je činjenica. Nikad se ne zna u jednoj godini šta sve može da iskrsne, koji će sve prioritet biti. Tako da je vrlo teško planirati. Mi možda planiramo da ćemo da sadimo drveće, ako ga ne budemo imali, nećemo saditi, da ćemo zalivati neke površine, ako nemamo vode, nećemo i tako dalje i tako. Znači, planovi su relativno slabi. Mislim da je Skupština radila tokom 2018. godine sasvim u redu. Negde oko 90 tačaka dnevnog reda smo imali u toj godini i mogu da kažem u tih 90 tačaka da je potrošeno negde oko 2 tone papira. Evo, to bi bio možda najinteresantniji podatak. Gde je taj papir završio? Pretpostavljam za negde loženje šporeta, pošto je zimski period sada.